Raške, nismo se skoro videli, možda minus za mene. Tek patio sam gledajući te utakmice, onako iz nekog drugog ugla. Ali, ajmo samo sa nekoliko reči. Štete za neke utakmice, neke bilo tako kako je bilo. Prestrojavali ste se dok je prvenstvo trajalo. I šta ti sad i kao igrač i kao sportski direktor kažeš? Gde smo u ovom trenutku? Mislim da radimo stvarno dobro i naporno. Filip nam je nametnuo jedan ozbiljan ritam. Mi se još uvek privikavamo na taj neki evo sistem rada. I mislim da u nekom narednom periodu možemo da očekujemo kada sve to bude leglo, da stvarno budemo u dobrom nekoj formi i fizičkoj pripremi. Da, dosta smo utakmice izgubili na neki jedan posljed, na svašta nešto. Ostaje žal. Kragujevac, Kolubara. Tako je. U Valjevu smo mogli isto. Tako je. Da se ne žalimo, ajmo da vidimo ovo sad što je napravljeno, jer to. Jeste. Jer to može da obasi dalje. Pa mislim da je to ekipa koja je trebalo biti ispunio ove naše cilje. Ne mogu ništa sa sigurnošću da kažem, jer duga je liga, vidite kako sve ono, sve utakmice na jednu loptu, manje više, tako da vidjet ćemo. Evo, oni su došli, evo, pogledaj. Što govori o ozbiljnosti, o pristupu, o ambicijama njihove. Tako je, oni su ekipa koja igra ABA 2 ligu, koja je pravljena da uđe u ABA 1. Jedna ozbiljna ekipa, ozbiljan klub. Nije mi čudno što su došli ranije, mislim da je to bi negdje trebalo da bude praksa generalno na tim dužim putovanjima. Dobro, sve je važno ovde. Tako je, sve je tu. Raška samo napred. Hvala.